Ne diraj mi majku, rečima, pogledom, šakama. Nikad mi ne diraj majku, jer branit ću je ja rečima, pogledom, šakama. Neka je ona puna mana, neka je grešila, nek je ne razumeš. Koga briga? Majku mi ne diraj, na nju ne pokazuj, ne broj joj grehe, ne meri joj reči. Njene mi ruke slabe poput grana topole, dočekaju kada padam, spašavaju od lomova. A ona me jedina grljem hvali, jedina me podrži i kad me ne razume. Majku mi ne diraj, da se u meni ne probudi orkan, da ne polude sve moje zveri, ne proždere tu zlobu i spokoj. Neka me je ona premlada ili prestara rodila, neka ne postavlja bogate trpeze, ne oblači se po tvom ukusu, neka je premršava ili predebela, majku mi ne diraj. Ona je sama sedela noćima da teši suzu u mojim snovima. Umorna do iznemoglosti, skupljala je zrnca snage da me pohvali, umiri, posavetuje ili tek ćuti samo. Jedino ona uzdiše i pre nego što mi se tuga mučki prikrade. Brine da li sam gladan, što sam se zadržao, čeka me u noći upaljenim svetlom, dok obrazima govori da će sve biti u redu. Ona me hvali i kada nema razloga, sakrivanje na bolna mesta od mojih očiju, čuva me i kada sam jači od nje i daje i više nego što ima. Neka je ona ćutljiva, prsnica ili nežna, sposobna ili statična, ma neka je. Majku mi ne diraj, jer ustaću viši nego što jesam, jači nego što misliš i gori nego što slutiš. I učutkaću te sa te 3 reči, koje nisu ni pretnja, ni molba. Ne diraj mi majku, rečima, očima, šakama, jer oduvaću te poput balona od sapunice, da se o granit razbije to tvoje nevažno mišljenje. Neka je ona za tebe nikakva, meni je svetinja i svetlost. Diraš li mi majku, na dvoboj si izazvao mene, a ne nju.